Evo 5. i 7. septembra priprema se pečenjada, pa sam ja hteo malo da upozorim neke ljude koji su odgovorni zbog toga da malo vide šta može da se uradi u našem selu Stopanje. Evo prvo da vidimo kako izgleda mesna kancelarija Stopanje. To je opštinski organ. Da je sreća da bude tu opština, jer nekad je bila. Evo pogledajte, prozori, to treba da se ofarba. Neke flaše, bore se ovi radnici ovde, ali evo ovde mogu da vidim da je i razbiven prozor. Tu može da uđe ko hoće i šta hoće. Molim vas, opštino, dođi i reguliši ovo pitanje. Evo, stigao sam na železničku stanicu. Pa šta da vam kažem, spremamo se za pečenjadu. Pa pogledajte kako je to lepo. Ja kada sam negde 1975. godine išao na posao, pa tu smo pili vodu i kad se vraćamo i kad idemo. A danas obeleženo CCD, DCE, FG tu. Sramota. Ova lepotica česma je uništena. Pa ko je uništi zbog čega? Ovde se nekad čekao voz. I danju i noću. A danas ovde idu vozovi. Ovo je železnička stanica Stopanja. Prići ću bliže da vidimo šta se dešava s njom. Pogledajte, ljudi, šta je ovo i kako je ova situacija. Ide ovde neki voz ujutru dva i posle podne dva puta. A tek kad se ovde ovo napuni sa kanalizacijom i otpadom, ali ovaj čovjek ovde, on malo se trudi da reši ispred njegove kuće. A gore neću da idem, to je opšti haos. Ljudi, pa pogledajte, pa čeka, o čemu se radi ovde? On je NATO prošao, NATO je bio i Anđeo je prošao, ali on je Anđeo uradio. Evo i ovde, milosrdni Anđeo voli uradio, ovo su uradili Srbi anđeli. Ovo ne treba ništa se komentariše. Oj, Srbijo, mila mati, uvek ću te tako zvati. E sad idemo da vidimo pijac Stopanjski. Evo je Stopanja u trenucima kada to snimam, ali sprema se autoput, pa verovatno bit će ovde. Ovaki kamioni više neće ovde da prolaze. Pozdrav, veliki pozdrav. To je Stopanjski pijac. E pa ovde je nekad bio pijac, ali sad je to uništeno. Ima tu dobar plac da se napravi pijac, ali evo kako to izgleda. Ima mesta, ali nema mesta u mozgu. Ne znam zbog čega je znak polomljen, stvarno ne znam. Piše nešto tu. Molili su opštinu, smo molili da ovde rodino stanište, one će verovatno ovih dana da odu rode, da se to uredi, da to bude prirodni park, ali od toga nema ništa. Mnogo puta smo molili, pa nemoj da bacate ovde otpad, evo, ja sam lično napisao ovde. Ne bacate ovde smeće, hvala, ali od toga nema ništa.
Pa nema ko da pokupi vode. A ovde ne može da se prođe. Smrdi na 50-60 metara u ovom parku ovde. A to je kompletna kanalizacija sela Stopanje, centra sela Stopanje, koja prolazi ovde i tu završava pored benzinske pumpe. Ja sam lično intervenisao kod ove direktorice nekad pre 10 godina, pa nju baš briga, kaže, no, ne fali to ništa, i tako dalje, neću da pričam. Znači, ovde se slivaju, a mogu da kažem, evo i sad ide, tone prljave vode, ovde, tu, evo ovako, i to završava tu u tom parku, pored benzinske pumpe i ovih cisterni ovde. Šta nje briga to šta se radi? No, da se istoči jedno 100 litra benzina u selu, to nije problem. Evo kako izgleda Stopanja u ovim trenucima, ali boga mi, ne znam ko ovo svira. Idu auti, ali od nove godine možemo da brojimo koliko automobila prođe ovde, ali posebno teški kamiona iz Istanbula za Sarajevo. E da kažem nešto o ovom kafančetu ovde. Piše malo kafanče, gurmanska pljeskavica, roštilj na kilo, hamburger, belo meso. E, to je taj Rade Vitkovac koji je prvi počeo pečenjadu Stopanji. To je kao ono što je Vuk Karadžić napravio srpska slava i azbuku, tako je Rade počeo pečenjadu, ali došlo je vreme oni koji to rade, da ne bude tako. Pozdrav Radu Vitkovcu, osnivaču pečenjade u Stopanji. Koliko sam puta tražio, jo, lepota moja, desi lijep i gladan je sigurno. Čeka da snimamo nešto. Peši. Koliko sam puta tražio da se uredi ovo, ali opština nema razumevanja. Nema. Ovo je rodina stanište, ovde su rode. E, ovo je Dom kulture Stopanje. A da vidimo kako izgleda Dom kulture Stopanje. Brate Katanac, ovde ne treba ništa od kulture. Ovde je porazbivani prozor i samo služi za biračko mesto, broj ko zna ko je. Malo da vidimo kako izgleda oko Doma kulture. Ja mislim da ovo nema godinu dana, nije ovo čišćeno. Ovo je sramota. Ovo je Srbijo mila mati. A tamo, da ne pričam. Idemo dalje. A ovde neke žene rade u mesnom kancelariju. Bore se malo tu da ne bude ispred. Stavili si malo i cveće. Ali katastrofa, tu se nedeljom ne može da se očisti, ni nema ko. A ovde, naš Dom kulture, piše lepo, latinica, katastrofa. Nije loše, ali ovo da se rasporedi malo, da se pravi otpad. Otpad. A ovde pozivimo opštinu da makar još jedno, dva kontenera donese. Ipak, čiste ljudi svaka čas, ali nakupi se to tu da ne može se živi. Oni dva put valja nedeljno dolaze ovde, ali nakupi se, opasno. A treba mnogo. Ovde ima firme koje to bacaju to. Pa to se nakupi, pa baca. Evo ovde. Ovde je tako, ima neke stvari, pa kad neko umre, to treba se ažurira i tako to.
Evo, ovaj put se krpi samo pred izbore. Evo da ih kažem kako to izgleda. Pa to je rupa 20 cm, bre čoveč. Idemo dalje. Evo kako izgleda to ovde. Ja. Ali Stopanja je poznata po svemu i svačemu. Mačići, kučići, to se dovodi ovde i baca. Pa ljudi, ja molim te ljude koji ovde bacaju te životinje, nemojte da radite. Pa mi posle dolazimo i ih hranimo ovde. Evo, ovo lepa žuja. Lepote moje. Dobar dan, Cvirki! Dobar dan!